U radu Ministarstva unutrašnjih poslova i naše policije jedan od ključnih zadataka jeste obezbeđivanje jednog određenog broja ličnosti i objekata. Naročito imajući u vidu sveopštu međunarodnu situaciju, pitanja terorizma, pitanje obezbeđenja naših najviših državnih funkcionera, ali i svih nosilaca javnih funkcija i određenih objekata, jeste od vitalnog značaja za funkcionisanje sistema bezbednosti. Zato sam i danas obišao jedinicu za zaštitu određenih ličnosti i objekata u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno naše policije. Mi moramo da posvetimo značajnu pažnju i usavršavanju naših ljudi. Mislim da svi oni koji su bili u poseti našoj zemlji znaju da su na jedan visoko kvalitetan način odrađene sve potrebne radnje i da nije bilo nikada nikakvih problema. Naprotiv, bilo je samo pohvala, uključujući i poslednju posetu kineskog predsednika Sija. Znači, potrebna nam je modernizacija jedinice, potrebna nam je tehnika, potrebni su veći broj zaposlenih da bismo mogli, pošto su potrebe takve da je neophodno obezbeđivati što veći broj objekata i ličnosti. U svakom slučaju, to je nešto što možda strani državnici prvo vide kada dođu u našu zemlju, a to je način na koji ih primate, način na koji ih organizujete u bezbednostnom smislu njihov boravak. Tako da ja ću u potpunosti podržati jačanje ove jedinice u smislu stvaranja uslova da se osigura bezbednost države, a za stabilnost i bezbednost države jeste ključna stvar jeste obezbeđivanje određenih ličnosti i objekata.